Aleksandar Bogunović Zverka, bivši učesnik zadruge Pet, rešio je nakon izlaska da se pritaji sa svojom devojkom u jednom beogradskom naselju. On je uhvaćen kako razgovara preko telefona i to baš sa Stefanom Mihićem. Jao, gde ste me našli, u šoku sam zbog Stefanove diskvalifikacije. Smatram da dečko nije kriv jer je napravio jednu glupost, a neko ko je napravio od 100 gluposti je i dalje na imanju, rekao je Zverka za republika.rs, pa dodao. Čuo sam se ja sa Janjušem kad je izašao, on je poludao i najbitnije mu je bilo da bude sa čerkicom Krunom i evo sad se oporavio od svega. Njemu stvarno nisu bitne ni pare ni popularnost jer ništa ne može da zameni tu ljubav i sreću koju ima prema Kruni. Ja sam se spasio nerviranja kada sam izašao, ali evo pravo vam kažem. Čekam Nenad Aleksića Ša, kad izađe da se mi lepo vidimo i jedva čekam, istakao je za drugar, a na samom kraju rešio da prokomentariše to što je Miljana Kulić priznala da i dalje voli Lazara Čolića Zolu. Ljudima, to je sprdnja ispričana priča, nema od toga ništa, rekao je bivši za drugar. Više o dešavanjima u zadruzi čitajte na portalu srbijadanas.com.